200 ljudi danas igramo od jednu igricu koja je vama poznata igricu koja zove na našem Domstratu. Kao nama se bojati i hrana, tako to. Idemo na play, ovo čak izbrišem. Idemo, karakter, nemamo nijednog drugog. Samo sad čujete kako kašljam, ali sam nespravljen. Idemo odem. Naravno, svake. Evo. Sad ćemo, ima igru. Dan. Full length. Počnemo noć i dan, naravno noć. Idemo upload i start. Samo počnemo da igramo. Izvinite zbog kratkog prekida, evo nas opet. Možemo raditi. Sad počnemo da igramo. Aktivno nam seeds. Još. Ili ovo nakon gole mjesto. I otok. Ako treba nam. Ega. Čekaj kako se okrećamo. Jedno je. Tu su neki čudni zvuci, treba nam. Barem jedan. Tako, ovdje. Vidim da ne mogu naći. Zici. Ono od kamera, vidim da ne mogu da ga nađem. Zici. Boomerang! Holy shit, boomerang! Će nam boomerang? What the fuck? Upali smo zemlju! Aj! Ovo je jako korisno. Samo nisam boomeranga. Što je cool. Samo da je ovo si. Ne možemo da nađemo da smo napravili sekiru. To je tako liša. Jer bez toga nećemo moći da preživimo. Ne možemo da sjećamo drva. Što mi ne vidio reziče, što to vidio? Tak. A fuck, jokno. Nećemo udari. Ne mogu jednostavno mogu da nađem. Mnogo. Šta sad? Pa ne treba mi to. Sve mi se kera. Bez nije nema sve se okrivirno. Mogu da vedem, nigde nema glupog. Moram da nađemo. Mislim smo ovdje bili, jesmo. Ajmo dalje. Nema šanse ćemo da ga nađemo. Nam treba. To su carrots, yeah. Kilo sad evo ga najzad. Tako se možemo da napravimo. Tako. Dobri. Da. Ima sličan drog, kako god već nađemo. Evo. Ima malo bobica. Šta je ovo? Bikate. Može. Ne možemo da vidimo.
Ovo će vam mnogo trebati. Ono, sad prođe jedan dan, ćemo zaustaviti epizodu. To će kraj. Ustavi i napravi bumerang. Eto, sad će onda kaže kao treba mi svetlo. Ali imamo čak i za zamku. Ovo se napravila za zamka. Treba mi mnogo više drva da bismo živili moć. Evo, pada nam ovaj. Tako. Ako uzet ćemo malo ove trave. A ovdje ćemo i sve to. Zašto mi to je služe? Pa to da ne pada ovo, da ne poludite. Kratko rečeno. Ovo ćemo sad negdje da napravimo. Ovdje ćemo, ne sad, može. Ovdje pravimo. Ostavili smo. Ćemo lijepo da sad... Ej, sis. Ćemo misliti ovdje hranu. Fokusilo, ne, krica lijepo. Ne ovdje. Idemo ovako, ovo ćemo... Cook. Naravno i ovo nam dosta daje. Ovo djeca. Tako. I carrot isto. Cook. No, i onako imamo znači dosta hrane. Da preživjeti prvu noć. Šta je ovo? Cook. Ja mislim da ovo ne smijemo jesti, ne znam. Ćemo onda... Kako ćemo da se tako se ima dosta. Ok, što smo još mogli? Šta je ovo? Planka za zeca, što će nam sad? Napravit ćemo jednu bakicu za sve slučajno jer se ova vatra gasi na ovom kamena. A gore imamo, ja mislim, kamena. Šta je ovo? Ovo treba nam još sad. Ajde, to ćemo sutra. Doći dana. Kako malo kasar, ne znam. A kad bude jutro, to će vam biti kraj, pa idemo na sljedeću epizodu. A ne, zašto našao sam bumerang? Što je jako čudno, to je rijetko, da, rijetko. Sad ćemo da čekamo da se dan svane. To je to. Evo ga mrak. Tama. Ne vidite, padamo dole. Dobro, imamo dosta. Ovo bismo sad mogli da, na primjer, bacimo što smo. Nam treba ovaj kamenje možemo da napravimo u sljedećoj epizodi. Onda bismo mogli da napravimo ovo. Onda će vam pomoći da tamo ono kopamo i onda ćemo da napravimo onu vatru koja ono ne pada. Tu su neki zvuci. Tarada. Dobro, nisam to ne htio. Aj malo jedi. On treba još. Možda zapalim. Idemo čistiti to mene. Znači ovdje ima i zima. U 21. danu je zima, onda moramo odelo. A ne bismo pali da se ne bi prehladili normalno. Pa evo sad ćeš novi dan. Ja sam ovdje idu 2 epizode. Tako da. Ajmo dan. Evo ga, i prvi dan. Da, prvi dan. Živaš mi sad će napiši svi. Evo. To je to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj i ćao.